Zdravo prijatelji moji, evo upravo predsjednik je javio da je napadnut Iran od strane američko-izraelske koalicije i to je čovek koji ne može bude miran. Subota je jutro, ali on se probudio, video informacije, kaže da zna to unapred, da je znao već juče i on je morao da nam to objavi. To je čovek koji sve zna i koji o svemu mora prvi da nas izvesti. Jer bez njega mi to ne bi znali. Šta da vam kažem, navodno je rekao nafta će biti $92 od ponedeljka, kao da i to zna tačno koliko će biti, mada to sam Bog zna. Zašto je Trump doneo odluku baš u subotu ujutru, a ne u ponedeljak, sredu ili četvrtak, zato što se u ponedeljkom otvaraju berze i tu će da bude nova kotacija cene nafte, znači tek od ponedeljka ide nafta na gore. Normalno, znate i sami, region bogat naftom, gasom, nije tu samo nafta, tu je i Katar koji je jedan od najvećih proizvođača LNG-a i od ponedeljka normalno da će sve to skočiti. Ne valja to za Srbiju iz razloga što ćemo više deviza morati davati za uvoz energije. Znači to je loše za nas i normalno to će biti jedan dodatni impuls za inflaciju. Čim poskupe nafta, poskupi sve, to vam je prirodno, normalno. Međutim, dolazimo u priču zašto je Trump morao to da uradi, navodno traži promenu režima u Iranu, što je suviše glupo i naivni izgovor za početak napada, budimo realni. Nijedan vazdušni napadi nisu imali kao jednostavno krajnji rezultat promenu režima. Pa setimo se i kod nas, kad je bilo bombardovanje, režim nije promenjen dugo godina posle toga i svuda u svetu. Dok ne uđeš kopneno, dok ne osvojiš neku zemlju, znači to je irelevantno. Znači jedina priča je da je on ucenjen, setimo se i sami tih Epsteinovih dokumenata, verovatno imaju prljavog veša i u vezi Trumpa. Taj Epstein je radio verovatno i za CIA i za Mossad, pa zaključite sami. Kako baš sad kad je to počelo da isplivaju te prljavštine, da odjednom Trump ulazi u rat. To je prirodno i idemo dalje, znate. Nafta je sad $73-74 za barel, skočit će $10-20, sad koliko će to da traje i koliko će bombardovanje da traje, kaže to će vjerojatno trajati par dana, možda nedelju dana neka akcija, ali generalno što se tiče Bliskog istoka i cijelog tog regiona, nestabilnost će i dalje da se produži, jer znate šta raditi dan sutra, dan posle prestanka rata i da će to prestati ili da će to biti neka jednostavno akcija koja će trajati dugo. Normalno, znate, to je bogat deo sveta, tu su u okruženju i Ujedinjeni Emirati, i Katar, i Dubai, i čuda, zemlje turizma, zemlje investicija, zemlje koje su imale veliki rast u proteklom periodu i sve će to sada da izazove nesigurnost. Znači, jednostavno, Iranci su zatvorili svoj vazdušni prostor, ovi gađaju, ovi uzvraćaju raketama. Da li je Iran mali, naivan? Nije. Ima jednu od najvećih, slobodno mogu da kažem, količina balističkih raketa, znači što se tiče raketnog programa, tu je lider u tom delu Azije, tako da Iran jednostavno je uzvratio jutros prema Izraela, prema Kataru, prema Ujedinjenim Emiratima, tako da nije to baš naivan rat i nije to baš mala opasnost, ali, kažem ti, najveća opasnost je za naše džepove i za džepove bukvalno svih. Ko će profitirati od skoka cena energije? Normalno to se podrazumeva najveći proizvođači, prvenstveno Amerika i njene velike korporacije i Rusija, znate, koja bukvalno u trenutku kad se njen budžet topi, kad je sve manje prihoda od nafte i od gasa, odjednom im sad Trump bukvalno daje na poklon veću cenu nafte, to jest energije, i oni će bukvalno sada da akumuliraju neka sredstva da mogu još bolje i još duže da ratuju. Znači, to je taj suludi svet gde je sve neki interes, neke ucene i gde jednostavno nemate
jednostavno normalnog odnosa. Što se tiče Srbije, ni malo ružičasta situacija. Taj Zavod za statistiku je objavio podatke što se tiče navodno neto plate za mesec decembar, koja nikad nije bila veća, ali objavio isto i da u januaru nam je za 9% manja industrijska proizvodnja. To predsjednik nije komentarisao, niti Siniša Mali, to se ćuti, jer kao što sam pričao u prethodnom videu, sve što je nepopularno, što jednostavno ruži ugled i prosperitet aktualne vlasti, to se prećutkuje. Navodno kažu nije nam radila rafinerija, međutim ima tu mnogo toga više i dubljeg i bojim se da ulazimo u period kada jednostavno i naša ekonomija polako, ali sigurno klizi na dole. Zato nemojte da se zavaravate, to što su vam malo povećali plate i penzije, to je bilo jednokratno, to se dešava jednom godišnje, treba živjeti 12 meseci, ali vidimo i sami, sad će da krene energija na gore, prvenstveno za poljoprivrednike nepovoljna vest, ide period setve, a nafta će biti sve skuplja i skuplja. Ljudi, šta da vam kažem, vidimo i sami, svet globalno ludilo, dovoljno nam je bilo rata u Gazi, u Ukrajini, evo sad i ovo što se dešava sad sa Iranom. Da li će Iran odustati, da li će promeniti navodno režim, ja kažem vam da je to suluda ideja i da je to nerealno očekivati, čak i Amerikanci, ja mislim da sami ne veruju tu priču što im servira Trump, ali dobro, kaže vam neki drugi lobi, naftni lobi, vojni lobi će iz ovoga sigurno izaći sa nekom materijalnom korišću. Verovatno i Amerika ima dosta toga oružja koje se nagomilalo u pretoklom periodu, treba im neki novi rat. I znate, mislim, ono što se desilo u Venecueli nije bio rat, ono je bila klasična otmica koja nešto i nije bila baš skupa, par helikoptera, komandos i to. Ovo je već totalno druga priča, ovo su avioni, nosači, ovdje će biti žrtava i na jednoj, ali i na drugoj strani. Amerika ima mnogo vojnih baza, mnogo postrojenja u regionu, tu je sedište 6. flote u Kataru, vojne baze svuda, od Iraka preko Jordana pa sve tamo do Izraela i Saudijske Arabije, znači imaju i Iranci šta da gađaju. Da nisu bezazleni, vidjeli smo i prošli put kad su probili tu takozvanu gvozdenu kupolu izraelsku, pa Izrael je očigledno imao i tu neka razaranja, dobro, to se sve ćuti, ne priča, sve to vojna tajna, ali da su naivni vojno i tehnički, tehnološki baš i nisu. Da nisu, ne bi im Rusi uzimali tehnologiju od njih što se tiče bespilotnih letelica, znate, ovi Geran dronovi koji sad koriste uglavnom Rusi su poreklom šehid iranski i navodno su im Iranci dali licencu i način kako se oni prave, tako da Iran je ozbiljna priča, ozbiljna tehnološka zemlja i bojim se da je Amerika ušla u jedan novi sukob iz koga će teško izaći i iz koga generalno neće izaći kao pobednik. Toliko od mene i borimo se dalje, nadam se samo da što se tiče nas i toga sačuvamo mir. Evo, predsjednik najavljuje neke nove sisteme, PVO, naoružanje, kuda tu vodi taj svet, mjesto da obnavljamo škole, bolnice, da živimo bolje, 21. vek, mi se vraćamo u neki period srednjeg veka gde se sve svodi na silu, na nadmoć, ko ima veće i jače oružje i ko može više da nanese štete protivniku. Toliko od mene, živi bili i sve najbolje.